Znači, sjedim u razredu, čekam djecu, razmišljam. Ova godina krenula onak jako čudno. Mislim da je najčudnija ta stvar, to uvođenje eura, a još čudnije bilo ovo dvojno plaćanje, što su mogli u kunama i eurima. Ušao ja tako u kafić i sad rekao imam neki 50 kuna, bit će za kavu. Popio kavu, da ću platit, dajem tih 50 kuna. Lik, ono, neće primit kune. Sad ja njemu objašnjavam, pa rekao ovaj novi ministar može se u kunama platiti tam negdje do 14. 15. On me gledao onak čudno. Kažem, daj zovi nekog s kim se može pričat, nekog šefa ili nešto. Sad čekam tako u redu i dolazi šef, ja kažem, evo plaćam kunama, ostavljam vam ni kusur, nije uopće problem, ovaj maničut. Sad ono nam eura, rekao, stvar je principa, želim platiti, kaže, aj ti sam van, ne moraš platiti, taj van, već ljudi čekaju tu u redu iza tebe. Rekao, neću, želim platiti svoj kavure, pa ako ne znate šta ministar rekao, Plenković rekao, do, ne znam, 14. ili 15. se može platiti, ma ne da sa njima više sa mnom natezat, izbacili me van, sad ja tam pokraj, gledam šta da radim, onak, izbaciše me kao zadnje smeće, gledam, nema niš napraviti. Odem na ovaj Google recenzije i rekao, e da znate da će vam napisati da ste najgori kafić u Budimpešti.